savjetujemo kolege, nemojte se truditi da nasmejete publiku, jel? Jer vi ste izašli, ogolili ste sebe ispred njihovih osuda i automatski se razlikujete od njih. Svako ko izađe, da li je bilo dobro ili loše, apsolutno nebitno, pokazao si hrabrost neku određenu da izađeš čovečan. Aleksandar Perišić, on kad ima tremu, on gladi mikrofon, gladi kabel od mikrofona, jel? Ali ono što je zanimljivo, to radi i kad nema kabla, znaš. Onda ovaj Nikola Silić, on promeni čovjek, brate, se toliko oznoji, jebote, od muke, razumeš, od svega, da Srđan Dinčić, on pređe 10 kilometara iza scene, isto to radi Jelena Radanović, a ja kašljem iza ćoška, dušu svoju ispustim. Kad izađem na scenu, meni su oči toliko nadute od kašljenja da ljudi misle se ja neki travoduvač, znaš, da uvatim, da pušim, brate, travu i da se razbijam od neke droge. Đorđe Balašević je za mene mentor i jedan od najvećih stand-up komičara koji je živeo. Eto, i ono, kad spominjem njegovo ime, prodilaze me bukvalno žmarci, čoveče. Pa vidi, to je bila parada i zahteva jedan nivo inteligencije. Jer ako shvatiš da je to veoma ozbiljno, onda je inteligencija malo više na nivou. To ti je Zoe Džiber, tako smo jedan u gostima. Sve se svodi da budeš dobar čovek. I ništa apsolutno drugo. Da budeš dobar čovek, brate mili. Apsolutno ništa drugo. Da si zdrav, da si dobar čovjek, da pomogneš, a da ne odmogneš nekome i to sve. Da si pri ruci, da si dobar, ali ne preterano naivan i tako dalje. Da si čovjek. Sve je namireno po kući, sve je sjajno, sve je super, miriše, brate, neka punjena paprika tamo, razumeš, se provlači kroz kuću, klinac, brate, tu raste, sve super. Živiš tako jedan skroman, ništa letenje život, nego baš onako skromno, jel? I svaki dan se zahvaljujem Bogu i sad ću da se zahvalim, razumeš, na svemu što mi je pružio i na svakoj sitnici koju imam sam debelo zahvalan. Poštovani slušalci i gledalci podcasta Priče u nama, dobar dan, dobro jutro, dobro veče, zavisi u kom nas terminu gledate i dobrodošli u novu epizodu podcasta. Večeras imam izuzetnu čast da posle Aleksandra Perišića ugostim još jednog od pionira stand-up performansa ovde u Srbiji. Sa nama za 10 sekundi Neša Bridges. Ćao. Može, ćao, hvala na ovoj lepoj najavi. Da, dobro si rekao, pioniri srpske stand-up scene. S tim što bi dodao Srđan Điđa Dinčić, Aleksandar Perišić, pomenuti Nikola Silić, Jelena Radanović, pa onda je moja malenkost, znaš, tako da. Mislim, ti si upoznao Srđana Dinčića, mislim, čovek je onako legenda. I otprilike pratim vas od kad je sve to nastalo. Iskreno ti kažem, prvo sam za tebe mislio koji džiber je, kad si se pojavio, mislim, pričam sad totalno iskreno sa pesmom Ricky Martina, nisam znao da je parodija u tom trenutku, nisam znao šta je, ali to je bilo onako sa ove strane, s obzirom da si uspeo da nas određeni broj prevariš. Razuverim, jel? Da. Ne da nas razuveriš, nego da nas prevariš u tom trenutku da mislimo da je stvarno neko snimio tu pesmu. Pa vidi, to je bila parada i zahteva jedan nivo inteligencije. Jer ako shvatiš da je to veoma ozbiljno, onda je inteligencija malo više na nivou. To ti je Zoe Džiber, tako smo jedan u gostima. A što si ti, moja supruga ti je... Ićemo na roast. Moja supruga ti je isto mišljenje delila kao i ti. Jer ona je bila u fazonu, ja sam zapravo preteča svih ovih, ajde kako da kažem, grubo rečeno, grdnika koji se danas pojavljuju, ali su oni mrtvi ozbiljni u tome, znaš. Ja se samo, što se kaže, onako malo našalio. Napisao sam tu pesmu na straži. 99. jedan divan moment da odeš u vojsku. Inače pišem tekstove. Da si birao ne bi mogu bolje da izabereš. Ne, kakvi, pa kao Raška 99. Kazano popravna kasarna, već jako dugačka priča. Kad se dotekneš vojske, to ode u nedogled. Napisao sam tu pesmu i stajala mi onako novčaniku, jel? I moj prijatelj je prepoznao tu ideju. Ja sam tad radio atelje u 212, uzeo iz fundusa kostima
onako da se nagradim pošteno, jel? I on je tad vozio tog zelenog džipa i još dvojica statista. I napravili smo, to je zapravo bila interna šala, znaš, nije bilo ni YouTube-a, ničega, internet nije toliko bio razvijen, čak možda i nije ni postojao, nemam pojma. I kad je došla ta Koja godina? To je 2008. Postoje. 9. Ali na kabel, na gajtan. Da, ADSL. Ja nisam imao ni kompjutera, kamoli kablovsku. Tako da je on to postavio na YouTube i odatle Erike Martine, brate, shvati me. Međutim, dugo mi je trebalo da izađem iz senke, jer su mišljenja, upravo si ti spomenuo, bila podeljena, znaš, bio sam okarakterisan kao neki tuturutu lik, razumeš, koji kao mlati, ne znam, pištoljem, a s druge strane, ozbiljna parodija na trenutnu situaciju tada, koja se nešto i Bog zna šta nije promenila ni danas. Eto, on je to napravio, sam potpisao da sam ja neki Neša Bridges, razumeš, kao Bridges, cepa i to, kao odeš preko, Bridges zvuči svetsko, a naše kao, jel? Tako da dugo mi je zapravo trebalo da izađem iz senke, jer sam ja znao, jel, šta mogu, koje su moje mogućnosti, znao sam da mogu više i posle, ne znam, izvesno jedan vremenski period, otprilike 3-4 godine posle toga, open mic, jel, s tim što sam ja već bio formiran i pre toga u Amidži Show, dok je Amidži Show bio Amidži Show na početku, sad je to neka leva sfera, progurao neke klipove i dao jasno do znanja da sam ja, brate, izašao iz senke i da ja sam zapravo stand-up komičar, ne znam, kasnije open mic, standup.rs, uklopili smo se imena koja sam spomenuo na početku i mi smo pioniri stand-up scene, bilo nas je 6 na početku, sad nas ima preko 100 čoveče, s tim što se jako puno ljudi drzne da to su pevači, glumci, to sve neko ko je njima napisao tekst pa ga one izvedu, to je zabranjen kodeks u mom poslu, odnosno u stand-upu kao formi, sam odgovaraš za svoj tekst, sam ga interpretiraš, sam si odgovoran za to što govoriš, tako da onaj ko je napisao tekst, a nije rekao da ga neko drugi napisao, to nije stand-up komedija, to je plagijat i to je loše. Znaš. A upravo ovo što si ti pričao, imaš neke primere, recimo meni je najdrastičniji primer David Duhovni i X-Files i kad nekog prepoznaš u nekoj ulozi i onda je posle bilo u svakom filmu u kom se on pojavio, ne, to mi nije bilo to, do Californicationa. Da. Koja mu je legla onako. Jeste, ali vidiš, dugo mu je trebalo da izađe iz tog lika, jer ti kad gledaš njega u bilo kojoj nekoj drugoj formi, ti očekuješ leteći tanjir, brate. To. Iskali da se pojavi. Iskali da se pojavi, ne znam odakle, znaš, tako da... Da, eto, to je ta kao neko poređenje. Ali eto, ja sam sad neki Neša Bridges, zapravo sam iz Beograda, radnička klasa, Šone za prijatelje, Danilović prezime i Cepa i Ćera Lenka, što bi se reklo. A koliko kod vas ima, kod stand-up komičara, koliko u sebi imate mazohizma? Pazi, to je meni vrhunac mazohizma, majke mi, da izađeš na binu i da kreneš sad da prosipaš fore, ajde da kažemo, stand-up nastup koji može da krene po zlu, mislim, može da krene da ljudi ne kapiraju jednostavno, da se ne skontra s publikom. Tačno, bilo je takvih slučajeva, znaš, mislim sad, ajde, duhovitost ili komedija, subjektivna stvar, jel, svako ima svoju publiku, ali, znaš, da, jesmo u principu, ali, znaš, taj mazohizam, ajde, možemo da kažemo je to nama neki ventil. Ja bih samo citirao mog kolegu Srđana Jovanovića iz Mentalnog razgibavanja, koji je, ajde da kažemo, i začetnik scene. Bio je Srki. Bili smo sad u Ljubljani. On je, nažalost, morao tamo da se preseli. Ali on ima jednu sjajnu rečenicu, kaže, mi stand-up komičari, mi živimo od poremećaja ličnosti. Znaš, ne znam da li on to spomenuo, ali, znaš, kako ti kažem, mi to pretvorimo u ventil i sve što nam se dešava, zapravo smo pogodno tle, generalno Balkan, jel? Da od nesreće ili, ne znam, neke tragedije, grubo rečeno, napravimo šalu, a šalu prvo napravimo na svoj račun, pa onda na tuđ. Znaš, tako da mi smo izloženi jako stand-up komičari, pogotovo danas. U stvari, izloženi smo od kad izađeš na binu, jer upravo si spomenuo, uvek tu ima neki hekler koji te čeka, znaš, nešto da ti dobaci. Ako je to inteligentno, onda je to sjajno.
ali ako ti dobaci neku glupost, ti možeš da budeš potpuno onako, našlifovan i iskusan u formi stand-up komedije, kad ti se obrati neki mukač sa kockastom glavom, razume, Anja, kad ti muče, razumeš, ti ne možeš, ti onda intelektualno niste na istom nivou, bukvalno mu ne možeš ništa, znaš. Jel tu važi ono da si dijalog vodi uvek na nivou glupljeg i da... Pa, znaš kako, mislim, ajde da kažem, publika je raznolika, pogotovo u mom slučaju, kod mene od 7 do 77, znaš. Uvek se pojavi neko čoveče, znaš, recimo pojave se roditelji sa decom. I onda im ja kažem, ja nisam rekao, ste objasnili detetu da ja nisam Branko Kockica i Peđolino, rekao da je ovde malo drugačija varijanta priče i svega i, znaš, prosto narodski rečeno opsuje se ponekad, jer mi svi psujemo. Gledao sam neki dokumentarac da je to jako dobar ventil, mislim, neka bila francuska emisija. Tako da, eto, kažem, izloženi smo jako i to od početka kad je zapravo počeo stand-up od engleske pa nadalje, počeo je u buntovničkoj formi po nekim klubovima i pa se kasnije to razvijalo. Kod nas je to već 16 godina. I dalje budimo svest o tome i dalje smo jako iznenađeni koliko ljudi zapravo ni ne zna šta je stand-up. Znači, onda dođu i ono kao wow. Ili budu wow efekat ili bude ono kao ne. Smorio sam se, da. Da, treba skapirati, ali ti se desilo nekad da neko od tih, kako ga vi zovete, heklera, te dokusuri da ti upropasti nastup? Ne, pa mislim, pazi, ti si na bini, imaš moć i svako ko ne može da se izbori sa tim, on ne bi trebalo se baviti tim poslom. Znaš, prosto bilo je slučajeva nekih, ajde da kažemo, kolega koji su tek počeli se baviti stand-up komedijom. Bilo je onako, znaš, ostanu ukočeni čoveče, neko ih drnda provocira, on ostavi mikrofon i ode. Znači, to je, sahranio si samog sebe čoveče. Tako da, mikrofon je tvoja moć, ti si na sceni. Automatski ja pričam sa mojim kolegama i ovim pridošlicama i ovim sa kojim ja radim već 16 godina. Savjetujemo kolege, nemojte se truditi da nasmejete publiku, jel? Jer vi ste izašli, ogolili ste sebe ispred njihovih osuda i automatski se razlikujete od njih. Svako ko izađe, da li je bilo dobro ili loše, apsolutno nebitno, pokazao si hrabrost neku određenu da izađeš čoveče, naš, i strah od javnog nastupa se tako pobeđuje i sve je to neki trening. Pokušavamo da ih savjetujemo, znaš, da se zabavljaju sami za sebe, znaš, da ljudi, ok, publika je tu, ali niste vi sudije, čoveče, ako imaš neki fazon, a da nije vic, pošto stand-up nije pričanje viceva, onda izađi na binu, druže, da vidimo kakav si ti rudonja, što bi se reklo. A koliko mentalitet uopšte, ajde sada, kad si ovo rekao, kod nas mi nekako, barem znam, tu smo negde, ja mislim, bliski godinama da za naše generacije ovde u Srbiji je malo sramota neuspeti. Neuspeh se gleda kao bruka, kao sramota i tako dalje. Kao drugo mesto. Jeste, pa da, pazi, negde u nekim drugim narodima ljude vaspitavaju ono što i jeste, da su neuspesi put do uspeha. Da, mi ne praštamo. Mi ne praštamo. I koliko je onda, da li je možda zbog toga smo čekali ovoliko na stand-up scenu u Srbiji? Pa aj sad ne mogu da tvrdim, ali mi smo sami po sebi, stand-up komičari, samo što nismo znali da se to tako zvalo, znači, da se to tako zove. Evo, recimo Ljuba Moljac, on čovjek nije bio stand-up komičar, ali ako me pitaš ko je prvi počeo se baviti tim poslom, Ljuba Moljac, znaš, imaš ih jako puno. Pa i Đorđe Balašević je na neki način bio stand-up. Pa ne na neki način. Ja se peglam sa ostalim komičarima koji tvrde da on nije stand-up komičar, druže, on je stand-up komičar, stand-up komedijom, on ti u svojim pesmama ili pre nego što bilo šta počne da otpeva, čak i pesme su mu toliko slikovite da, znaš, ja sam sa njim, znaš, gledam Lepu prokinući, brate, gledam je kroz šaš zajedno s njim, jer sam, znaš, tu sam, on mi je tako objasnio. Stand-up su detalji. Primer, imaš devojčicu koja ima plavu kosu, ok, devojčica ima plavu kosu, ali ukrasiš tu plavu kosu sa nekim
šnalicama, pa ta šnalica ima boju, pa to je neki razdeljak, strok kao čitanka, pa ubaciš tu neku bele radu, neki cvetić ovde, onda ta devojčica dobija detalj, dobija formu i ti imaš jasnu sliku te devojčice. Sam bi si balan primjer sam ti dao, dečak, jel? Tako da, Đorđe Balašević je za mene mentor i jedan od najvećih stand-up komičara koji je živeo. Eto, i kad spominjem njegovo ime, prodilaze me bukvalno žmarci, čoveče. Da, ja sam hvatao sebe kako neke njegove nastupe gledam tako što ne slušam pesme, nego idem od njegovog stand-up dela do stand-up dela između pesama i slušam šta je pričao. Mislim. Evo, recimo, Srđan Dinčić ima jedan aforizam. Mislim, ne znam i da li je aforizam. Rekao je da, on priča, ali ako mu ne uspe fora, on uvek može da se vrati na lepo protinući. Genijalac. To je tačno. Tako da, meni je to stand-up komedija. Stand-up komedija obuhvata igranje, džuskanje. Znaš, mene sad, neke kolege koji nisu toliko upućeni u formu stand-up komedije. Znaš, ti si komercijala, nisi ja komercijala, mene nemaš, ne znam, na kladionicama, nemaš mene, ne znam ovde, ne znam tamo, znači imaš svoj stav, imaš svoj neki renome. Stand-up komedija je pevanje, storytelling, sa publikom interakcija, improvizacija, hoćeš da igraš, hoćeš da džuskaš, hoćeš da pričaš nešto, hoćeš ovo, hoćeš ono, hoćeš kratke fore, Kratke fore su inače po meni najteži format stand-up komedije. Znači ti u 15 minuta moraš da složiš jedno 150 do 200, razumeš, kratkih formi, ja iskren da budem to ne znam da radim, brate, stvarno. Da meni treba 15 minuta samo da se zagrajem sa njima, znaš. Tako da ja pričam neke životne priče, ne ložim se na neke aktuelnosti jer mi je to dosadno, sažvaka nam je tema, previše smo mi negde, ne znam, aktuelni i ostalo. Nego se ja vraćam negde 1980-a, 90-a i to sve. To je prosto život. Znaš, volim ljude, ali volim ljude koji imaju kilometražu na svom licu, jel? Koji imaju taj pogled i sreće i sete u jednom. I koji može da ti ispriča priču od kog možeš nešto da naučiš. Znaš. Od ovih kapućinara danas teško da možemo nešto da naučimo. Meni je... U celoj, kad pričam o toj smelosti, dok sam radio na jednom radiju, na radiju Džokeru iz Velike Plane i onda tu smo imali jednog tonca, Miloša Bojića, koji je imao fenomenalan glas. Znaš kakvu boju glasa ima? Da. I sad mi smo ga svi terali, što ne kreneš, znaš, što ne probaš i tako dalje. I on je nama rekao, čekaj, kaže, da se ja javim i da mi neko kaže mršu, kaže, ja bi mu sve po spisku rizika. Kaže, neću to sebi, kaže, da priuštim. Nemam. Znaš to, apropo onoga što si pričao da su neki kolege uzeli i ostavljale mikrofon na prvi način. Znaš, ali i ti si imao, koliko ja sam čuo u nekom, da li si u nekom isto podcastu pričao da si imao neprijatnu situaciju kada je neko krenuo da te bije. Da. Krenuo je da se pobijamo. Da. Jer ako je krenuo da me bije, onda znaš, prosto projedi ti taj čuburski mentalitet. Znaš, odakle znaš da je jači. Da. Ne možeš da me biješ, možemo da se pobijemo. Pa onda, brate, da vidimo ko je jači, pa eventualno da pričaš da si me prebio. Ali da, imao sam jednu jako nezgodnu scenu, to je bilo jako puno ljudi, da ne spomenjem sad i o čemu se radilo i šta kako, uglavnom nezavisni sindikat nečega. Mi je, kako se zove, na papir sastavio šta ja treba da radim, da se zezam malo sa kolegama, vamo tamo i to sve. Aha. I ja sam počeo se zezam na taj račun, onako imao sam i scenariju sve. I onda sam iznio svoj neki stav koji nije odgovarao jednom narodnom poslaniku koji dan danas u Skupštini naš. I on je izašao, ide prema meni i skida sako i to sve, za njim idu dvojica gorila, jel? I sad ćeš ti da vidiš, mi ćemo tebe ovo, mi ćemo tebe ono. Ja rekao, ajde, možemo da probamo, rekao, samo nemoj da, momci, vama svaka čast, ali ajde, gospodine, idemo na livadu, prebiješ me, prebijem te, apsolutno ništa, s tim što s njim ne bi otišao na piće u tom momentu, jel? Znaš, kad si klinac, pobiješ se, budete najbolji drugari ceo život posle, znaš, s njim posle ferke. Pa, normalno, odeš na koktu, jel? Ali s njim ne bi otišao na piće, znaš, jer ti si degenerik, jedan glavati koji se drznu da izađeš i, jel, napraviš to što si napravio. To su tako neki momenti
Jako retki, skoro da ih ni nema, ali kažem ti, izložen si, razumeš, odgovaraš za to što govoriš, pa ako to nekom ne odgovara, čoveče, znaš, eto, neki eksces se desi i to sve. Jesam ti odgovorio na pitanje, nemam pojma. Jesi. Ima toga. Izloženost, znaš. Izloženost ima toga. Na svu sreću nema kažem, skoro jako retko. Znaš. Ono što isto me interesuje, od nekolicine vas čujem tako kad se pojavite u nekim emisijama i sad pričate o Ben Akibi i mestu na koje je nastao stand-up RS. Jeste. Ali nigde ne završavate priču. Znači, uzmete i kažete Ben Akiba i onda kažete tamo više to nije to, ali nikom od nas nije jasno šta se desilo sa Ben Akibom i zašto to više nije to. Pa sad hoćeš da završimo tu priču. Ako može. Može, naravno, čoveče, pa tu smo, pričamo o čemu god hoćeš, nebitno. Šta te zanima iz te priče? Pa ne znam što više Ben Akiba nije to mesto gde stand-up RS nastupa, ko sad tamo nastupa, jer sam i u nekim tvojim intervjuima video da ste malo kivni na ljude koji su sada tamo, znaš. Da. Pa čisto hoću da čujem. Ne znam za drugi ljude, ali ja sam kivan, da. Više ni nisam, jer je to me prošlo. Pa vidi, Ben Akiba je prvi stand-up comedy club u Beogradu, komedijski klub u Beogradu, i mi smo ga, kako se zove, gradili 6 godina. Upravo Aleksandar Perišić je navlačio malter na te zidove. Ja sam onako, nivelisao i kajlova onu scenu, zajedno sa svima ostalima, i ideja je bila da se stand-up scena učvrsti i da idemo i da radimo svi, da dolazi kod nas i da mi idemo po regionu i tako dalje. I jako uspešno smo to radili. Ja lično za sebe kao individua mogu da kažem da sam podizao taj klub 6 godina i eto, zbog nekog nezadovoljstva ličnog, sada ga ne iznosim, nebitno, nisam bio zadovoljan poslovanjem i otišao sam odande, nisam zatvorio tatičnom košću vrata, nego sam, brate, zapalio i shvatio da je zapravo tržište koje u tom momentu za mene bilo otvoreno, a bio sam vezan za klub Ben Akiba i počeo sam, naravno, da idem da stvaram neku svoju priču. Malo po malo, jedan po jedan su napuštali klub Ben Akiba, a u Ben Akibu su počeli da dolaze ljudi koji nogom nisu mogli da kroče u taj klub. Ne zato što su bili kao nepozvani, nego prosto nisu mogli da pariraju tadašnjoj srpskoj stand-up sceni ekipi, da. Mada smo imali radionice za njih i svi oni su imali svoju šansu i tako dalje. A onda su svi oni nagrnuli kad smo mi svi otišli zajedno sa Milicom Mihajlović, koja je bila direktorka stand-up.rs organizacije. Na kraju i ona otišla i onda je tamo se sjatilo svi ovi koji nisu mogli sad svojetaju taj klub, da su ga oni stvorili, da su, ne znam, slave 10-godišnjice tih klubova, svuda iznose kako je to njihov klub, kako je to sve, znaš. Sad sa ti neki možeš da se složiš, možeš da se ne složiš, ali ja ću se složiti da je Milica Mihajlović osoba koja je skupila ekipu i digla stand-up scenu na noge u klubu Ben Akiba. I to je jedina prava, najkorektnija moguća istinita priča koju svako treba da čuje, znaš. I mislim da je većina koja prati i zna. Tačno, da. Ajde sad bi te malo vratio, unazad bi te vratio. Dobro. Uopšte... Ja unazad i živim, verujem. I ovo napred, pa kao šta. Prešli smo, znaš, nekako preko toga, preko tih nekih tvojih početaka, onako brzo smo prešli. Kako uopšte ideja se javila kod tebe za stand-upom? Kako je došlo do toga da se baviš stand-upom? Pa vidi, ja sam ovu priču toliko puta ispričao u nekim raznoraznim podcastima u kojima sam gostovao, pa znaš kako, ja sam, preskočit ću taj deo sa bankom gde sam bio u fazonu da pljačkam banki i ostalo. Ne verujem da bi opljačko, jer sam pametan toliko za sebe, barem mislim.
Ali umjesto toga Ali sam vratit ću te otišao... na banku nešto da te pitam čisto ovako. Pa ne, ja sam bio ono kao kradu od nas, sad ću ja da kradem. Mene interesuje kakav je bio plan, kako se to pljačka banka? Plan? Aha, plan me interesuje, to nigde nisi ispričao. Plan sam skinuo, brate, iz jednog filma gde kao ima ceduljicu, ima kako se zove masku i šprica nekom, unutra nekom tekućinom, naravno da bi stavio vodu, jeli, kao na hvala Bogu što nisam ušao sa tim, jer ja bi, brate, zaglavio u zatvor. A ovako mogu da se pohvalim da nikad u životu nisam niti privođen, niti imam neki krivični dosije, a odrastanje na Čuburi na Vračaru 90-ih je i tekako bilo pogodno tle da skreneš sa puta. Jel? Ja sam birao neki drugačiji put. Kad biraš drugačiji put, taj put je mnogo, mnogo težak. I sad da mogu ponovo da ga vratim, što ti kažeš unazad, isti bi put birao. Znaš. Tako da ja sam birao da radim u ateljevu 212, da budem dekorator i da čukam eksere po ceo dan sa mojim kolegama. Radio sam 4 posla. Čoveče, stegnete situacija, plaćaš kiriju, podstanar si u svom gradu, ne možeš, situacija te natera, onda odeš u klub Vila Maska, jel, gde je neki bend ispalio, mikrofon stoji tamo, ja umjesto da odem, brate, sa špricem i vodom unutra, u akciju, da. I ja bi, ta akcija bi se veoma pogrdno završila po mene. Pa sam umjesto toga otišao u tu Vilu Maska, cepno neku rakicu, otišao gore na binu, ispričao sve kompletno i gde sam teo da idem i šta sam radio i odakle sam i gde sam i sve što sam prošao od tog momenta, ja sam ispričao, brate, na toj sceni i dobio takav aplauz koji i dan danas mi odzvanja u ušima jer se taj prvi nastup pamti. S tim što ja nisam znao da se to zove stand-up komedija. Nisam imao nikakvih dodirnih tačaka sa stand-up komedijom, niti sam pratio stand-up scenu. Ja sam samo znao da ja to mogu, znaš. Jer možeš ti da dođeš opet gazdu u fazonu, odakle ti, šta si ti, evo ti pare, čoveče, boži, možeš ti da dođeš opet. Tako da sam ja radio stand-up u toj, kao, nisam znao da se tako zove, godinu dana pre organizacije standup.rs. Znači, ja tek kad je počelo to veče otvorenog mikrofona, ja sam se prijavio, jel, da budem u formi stand-up komičara. Inače, ja nisam znao da se to tako zove, čoveče. A trema? Da sam imao tremu. Nisam imao tremu taj prvi, jer me pitaš u globalu da li imam tremu uopšte? Ili... U globalu, zato što... Uvek imam tremu, čoveče. Kako se ispoljava? Pa ja uvatim, možda me vidiš iza zavese kako dušu svoju ispuštam na nos, koliko kašljem. Kao da mi se stvori neka spazma ovde. Kasnije sam malo čito, studirao o tome. Postoje i nekome se znoje dlanovi, neko ja izgubim glas. Gubi pljuvačku ili ja glas se potpuno se znači ima strah od javnog nastupa. A nemam strah od javnog nastupa, znači ajde pričamo, radio sam i u radiju, vodim podcast, odbornik sam, nemam uopšte strahu, ali imam recimo kada poštujem neke ljude kojima pričam i oni su u publici, znači gde imam, ajde kažem, ne poštujem, nego da imam neku strahopoštovanje prema njima, onda mi se dešava da jednostavno u tim početnim trenucima ostanem bez glasa i kako se sad vreme prolazi, tako se meni vraća glas i krećem pričam, ali onako, baš osetim ga kao a imam glas, znači imam glasinu i samo onako sebe čujem na note. Kako ne utiče to, čoveče, kažem ti, evo, ja ću da ti otkrijem ponaosob, ću da ti spomenem, mi jako dugo radimo, znaš, oni neće mi zameriti što ti ovo otkrivam, ali recimo Aleksandar Perišić, on kad ima tremu, on gladi mikrofon, gladi kabel od mikrofona, jel? Ali ono što je zanimljivo, to radi i kad nema kabla, znaš. Onda Nikola Silić, on promeni čovjek, brate, se toliko oznoji, jebote, od muke, razumeš, od svega, da Srđan Dinčić, on pređe 10 kilometara iza scene, isto to radi Jelena Radanović, a ja kašljem iza ćoška, dušu svoju ispustim. Kad izađem na scenu, meni su oči toliko nadute od kašljenja da ljudi misle se ja neki travoduvač, znaš, da uvatim, da pušim, brate, travu i da se razbijam od neke droge. A ne drogiram se. I nikad nisi? Ne, nikad. Dobro, vezano za... Bio sam sportista, igrao sam ragbi u Partizanu, bio sam juniorski reprezentativac, da. I zvali su me crno-beli recept i igrao sam krilo i to sve, bio sam onako mršao, sam bio ludilo mozga brz. I takav sam i dan danas, igram rekreativno fudbala, sam nogu
pre nekih mesec dana sam izašao iz gipsa, znaš, imaš 46 godina, mozak je u fazonu nemoj, srce je u fazonu idi, 22 godine i klinci, atomski fudbal, ja imam 46 godina. Znaš, ja sam fudbal prestao da igram. I dalje se peglam. Ja sam fudbal prestao da igram kad sam sam sebi pao sam i laktom sam rebra ugruvo i onda ja mislim da 3 meseca nisam mogu lepo da spavam i rekao sam, kontakt sport nije više za tebe. Mislim, kao čoveče. A evo vidiš sad idemo na boćanje lagano se spremam za starost. Što bi ja tenis, znaš, kao tenis. Tu samo sebe mogu povredim. Pa kako ne, stoni tenis i to. Ali eto, to su ti, kažem, što se tiče te treme koje si spomenuo, to su ti neki faktori, neko se osuje, neko ovo, neko ono, ali meni, ne mogu da kažem pozitivna trema, ne znam da li to postoji uopšte kao termin, pozitivna trema je. Ili imaš tremu ili nemaš. Trema je trema. Slago bi tako bi ti rekao da posle svakog nastupa, iako ja možda delujem nešto ležano ili sam u fazonu kao, vidiš me i kao Boneša, to je njegova rutina, što on ti izađe i to je to. Ne, brate, ja ću ti priznati tebi, gledocima, uvek imaš tremu, jer ti, kažem ti, izađeš i vidiš gomilu glava, razumeš, koji su došli, brate, da te gledaju, nekom se dopadneš, nekom se ne dopadneš, neko živi s nekim predrasudama da je Srđan Dinčić bolji stand-up komičar od mene, Nas su recimo za javni nastup za javni nastup su nas učili da fokusiramo recimo u publici kada pričamo da fokusiramo jednog lika i da uopšte ne gledamo levo desno da. Kako je u stand-upu ti moraš da gledaš poglede svih i da hvataš reakcije svih. Ja volim, kad skroz zamračiš publiku, ja volim kad je publika malo samo onako intimnije podignuto svetlo da ja mogu da komuniciram sa njima, ali da njima ne bude neprijatno, da ne budu ni oni previše izloženi. Kod mene je drugačije, ja ne mogu da gledam, ja mogu da pogledam u lika koji se ne smeje. Svi ostali se smeju, svi, brate, vrište, ali jedan gleda i ne smeje se. Taj te povuče, I u mom slučaju ja gledam u njega i onda krećem sa njim, razumeš, povuče me da mu se obratim i onda kad mu se obratim, onda izlačim iz njega i onda ga propastim. Ali mu bude mu dobro. Kažem ti, dođe neko s nekim predrasudama i to je to. Pa ja mislim naše da ih razbijemo. Ja mislim generalno da na stand-up treba da idu ljudi koji, ajde da kažemo, umeju da i prime šalu na svoj račun, mislim. Pa, apsolutno. Sad si došao da se šališ, da se smeješ. Ali ima i ovi koji ne znaju što su došli. Ja sam imao, na primjer, ima ne samo ja, nego prosto dođu momak i devojka ga je ili obrnuto, ali u ovom slučaju momak i devojka ga je nagovorila da dođe da gleda stand-up, nekog Neša, ajde uzet ću mene za primjer, i ona vrišti od smeha, vrišti, a on ćuti, nervira se zato što se ja njoj dopadam kao komičar, a on ima određene negacije zbog toga što se ja sviđam kao komičar ili kao lik, ne znam ni ja šta, ili kao frajer, što da ne je, tu sam ja i dalje me žele 46. Pozdrav za moju ženu. Uglavnom, imaš tih ljubomornih varijanti, razumeš, da on ne može da podnese, da se njegova devojka smeje, ili obrnuta situacija, imaš takvih slučajeva, čoveče, možda veruješ. Imaš ljudi koji se posvađaju na sredu, ako je recimo muško-ženski svet kao predstava, koju ja izvodim, i možda se ne slažu, uvete, posvađaju se, izađu napolje, brate, pa se peglaju. Ja možda verujem, da je stand-up ti je. Ja volim da kažem da je stand-up život i da je život stand-ups. Sve što je uključeno je zapravo stand-up forma. Da, svi mi negde prolazimo kroz stand-up, svaka slava je stand-up. Pa naravno. Neko uzme banku i to se tera. Naravno, pa slava, druže, pa to su hitovi, Nemoj, imaš ono, mislim sad lupa je najveći primjer, Draganče, koji je kao od stene odvaljen, piton, miran, normalan, dok, kao je Draganča popiješ jedno, nemojte, ja ne pijem, nemoj, onda popije jednu, razumeš, i onda ulazi u formu iz nemoj Dragane u sedi Dragane, razumeš, jer Dragan, brate, kreće da krlja, da razvija, da haos, brate, pravi, posle se sutradan izvinjava, razumeš, i tako.
imaš Đole Balašević je to jako, jako lepo opisao, brate. Tu slavu i to sve. To je nešto neverovatno. Kao da si sedeo za tim stolom i bio zajedno sa njim na toj slavi, čoveče. Znači, on je to tako dobro opisao. Ima recimo fazon gde, ako se sećaš onih kačketa, nisu imali ovaj moment, nego onu traku kao ovde i zeleno je bilo gore, a crveno iznad. Znaš, ovaj deo je bio zelen, a ovde je bio crven. Jel? I kao traka, onaj teniska varijanta. Aha. Onda kad je on putovao na more, tako se igrao u autobusu, znaš, tata crven, tata zelen, tata crven, tata zelen, jel? Zbog ovog ovde dela. Dobro. Jel? Tako se igrao, brate. Ne znam da si skontao, brate. Kažem, da s početka određeni nivo inteligencije je potrebno da skonta. Šta ću? Ej, opušteno samo, ja sam ti, bre, gradska radnička klasa, čoveče. Ono što me isto interesuje, tekst. Dobro. Nema ga. Spremaš, učiš. Imam teze kao i ti tu što piskaraš nešto, ali da sam ga zapisao ne postoji u pisanoj formi nigde. To su samo teze gde ja nekim šetnjama to razrađujem, ponavljam konstantno i tako dalje. Ali da sam ga zapisao nisam, ali da ga živim, debelo živim to o čemu govorim. Znaš, tako neke su priče, mini autobiografija, malo iskarikirana na neki način zbog tih nekih vezivnih tkiva, jel? Ali sve u svemu je istina o čemu govoriš. Znači, po meni, čovjek mora da prođe jednu težinu u životu ili nešto da mu se deje. Ne treba to bude težina, ajde, ali nešto, znaš, neki određeni vremenski, nevremenski, kako da kažem, nevreme period da bi mogo da iznese to o čemu govori. Znaš, ne volim šablon varijante gde pišeš svoj tekst, učiš ga na pamet i mislim da se tako gubi spontanost i da to publika provaljuje, znaš. Onda kreću hekleri da te drndaju, a ti baš ne može da se snađeš kako treba. Znaš, to jeste to. Ako baš na pamet se nešto, onda ako te neko prekine nite to, onda ti sve pada u vodu. Ja recimo, ja sam ajde kažem, spontan, imam taj neki spontan, imam tu neku varijantu, kako se zove, ne mogu da se setim termina, to mi je moj šurak rekao šta sam ja. Sad ne mogu da se setim, pa se nerviram, sećat ću se verovatno. Ali ja mogu da naučim recimo od Srkija Jovanovića koji je glumac profesionalni, Ivana Tomića, ne znam, Srkija Dinčića i ostalih. Mogu da naučim da budem dikcijski potkovaniji ili da budem disciplinovaniji što se tiče teksta, izvođenja teksta i tako dalje. A oni opet od mene mogu da nauče, ne znam, da budu malo spontaniji, da budu malo interaktivniji i tako dalje, da se ne drže baš teksta kao forme, nego da budu malo. Mada i oni to rade, eto. Možda mi fali disciplina, ali to onda nisam ja, znaš, ja sam neki... Možda to i ne bi bilo dobro da se potrudiš da budeš disciplinovan, mislim. Da. A učimo svi jedno drugo, učiš, uvek učiš nešto. I ako misliš kao ti sad profi, nisi i dalje učiš. Jedna od, ajde da kažemo, predstava o kojoj si ti pričao je film. Dobro, da. Na koji radiš. I to je baš ono što i sad pričao. Spontanost, improvizacija, znači, ajde neki u fazonu ono kako sam ja to skonto je neki stand-up jazz. Znači, idemo i improvizujemo celu situaciju. Tako je, to si baš lev stand-up jazz. Možda bude to i naslov neke nove predstave. Super je. Pa film je predstava gde sa publikom ne znaš gde ćeš da završiš ni šta će tu biti. Znaš, to je samo po sebi izazov, jel? Ali jako je onako škakljivo, ali je otvoreno i iskreno. I to je ta, ajde kažemo, ta slamkica za koju se ti držiš sa tim ljudima i oni se drže zajedno sa tobom, jer ti ne znaš uopšte, i ako padneš, ako failuješ i padneš, padaju oni sa tobom, znaš. Tako da, film je, radio sam premijeru u Sarajevu, baš je Srki Jovanović bio na toj premijeri i to sve. Tu predstavu sam izveo možda 3-4 puta u životu i vodi se kao potpuno nova predstava, ali je jako teško da se izvede, izvini zbog ovoga, jako je teško, zovu ljudi, imam nastup i tako dalje.
A jako je teško da tehnički izvedem tu predstavu, jer nema svaki klub ili pozorište ili ne znam ja tehničkih mogućnosti da mi nabavi, ne znam, ekran platno, da mi napravi, ne znam, projektor i tako dalje. Pa onda manje više i ne radim tu predstavu, ali planiram ponovo da počnem tu da radim, jer mi treba ono malo ozbiljnosti što se tiče organizacije ili nekih drugih organizatora. Znaš, sad dolazim ti, ali mi nabavi to i to. Kako to sad da izvedeš, a da ne ispadneš nadobudan, razumeš? Kako da napraviš neku rider listu koja će tebe da zaštiti, razumeš? Kad odeš negde u grad kod nekoga da nastupaš, a on te stavi u šupu da spavaš, buraz, znaš? Kako? Znači, moraš prosto nešto da imaš, neku varijantu. Ako ne traži, ja sam gradsko dete, ja sam čovek, ne treba meni mnogo, bio sam u vojsci, znam kakvi su uslovi, šta se dešava. Ne treba mi mnogo, daj mi bre da spavam i to sve, znaš. Ali gledaj na mene kao čoveka, znaš, nemoj, brate, da me stavljaš u neke šupe, razumeš, da spavam, da mi kaplje, ne znam, japanska metoda na glavu, s plafona i ostalo. Pa je zato bitna ta neka rajde. Ne znam što sam ti ovo ispričao, brate. Žalim se. Požalio sam se, brate. Da. Ali, eto, znaš, prosto neki uslove normalne moraš da imaš, ne mnogi, ali... Pa slušaj, ja recimo, pošto, ajde da kažem, u toku sam i neki ljudi čije, ajde da kažemo, muzičari čije karta ne značajno skuplja od tvoje ili možda su isto imali rider liste. Mislim, nije to ni toliko strašno. Mislim, probaš pa... Normal, nisam u fazonu. Ne želim ovu vodu, želim drugu vodu, nehlađenu na 25 stepeni, molim vas, znaš kao, jeli, molim vas mesta za moju čivavicu, znaš kao, znaš, nije taj fazon, ali me guraš be u neke provalije, čoveče, znaš, tako mi iskazuješ nepoštovanje, znaš, ja se trikujem da mi kao da me ne poštuješ, kura sam ja tu neki, razumeš, što ti reče na početku džiber, kog će neko da stapa u podrum, brate. Aj, pustio sam ga da nastupa, nek dođe sam. Nek dođe, kao i to, znaš, aj ti, brate, mili. Si u Zaječaru prvi put ili si nastupao? Ne, kakvi, bio sam Zaječar, mi je pa ne mogu da kažem druga kuća, ali toliko sam jako puno bio u Zaječaru puta da se itekako poznajem sa publikom i sa vama, znaš. To je jedan poseban temperament, znaš. Generalno jug Srbije je jedan poseban, zapad, istok, nebitno, bitno, je poseban temperament. Ne možeš ti tamo da odeš njima i da prosipaš neke fore i fazone, znaš. Prosto ne može, jel? Dok je sever malo hladniji, treba malo više vremena, jel? Dizel fazon, 15-20 minuta, burke, posle bude sve, znaš. Ja imam kuma u Vojvodini, u Crepaji. Aha, Crepaja, da. I prvi put kad sam išao kod njega i sad on meni objašnjava, sat vremena mi objašnjava tu kad prođeš, da li je, šta je tu bilo sad? Ovde ti sve blizu je. Ne, pazi, tu kad prođeš, tu imaš jednu veliku krivinu i kaže ideš, i sad ja idem i čekam krivinu i nema krivini, nema. I stigo ja kod njega i kažem, pa gde je ta krivina? Pa kaže, pa tamo je, znaš, gde si prošao to i to. Rekao, to krivina je. Mislim, to... Vidi, ja kad sam došao u Novi Sad, živim u Novom Sadu sa svojim suprugom. Mnogo lepo grad. Mi smo tu na Novom naselju i to malo dalje od centra, ali, znaš, kad Novosađan ti kaže, pa to ovde ti je sve blizu, kao. To je sve blizu. Druže, ti vidiš zgradu da je ona tu, ali do te zgrade ima da pičiš 5 kilometara, druže, ravno sve. Ali eto, prijevaju mi manje sredine onako, znaš. Jeste, ovde je nekako, ja sam studirao u Beogradu i tamo sam jedno vreme i radio. Matrix. Pa, znaš šta, vrlo brzo sam shvatio da to neće biti grad u kom ću da zasnujem porodicu. Da. Znaš, jako je prebrzo je sve. Jeste, prebrzo i posebno ako si tamo, recimo mi ovde imamo pomoć mojih roditelja, je sve tu spakovano. Babe, dede i tako da. Sve u fullu. Znači, a tamo je, znaš, tamo bi bio sam, vozi dete na trening, vozi dete u školu, vozio vas ceo dan, čoveč. Nemaš gde. Pa znaš kako kaže onako, razumeš, zašto bi, brate, napustio svoje voljeno selo i otišao u veće selo? Pa jeste na neki način. Uraz. Jeste Beograd, izgubio se tu negde Beograd, znaš, prenaseljen je, vidi, nemam apsolutno ništa protiv
Ja sam gost u Novom Sadu i svoju kulturu donosim od svoje kuće, jel tako? Mene nećeš vidjeti da tresem nos na Trgu Republike, ne znam ni ja šta, ili u centru grada negde. A smetaju mi ovi koji se pojavljaju danas i misle da su došli na Beverly Hills ako žive na Vračaru i ono, Anja, znaš, brate, mukači, razumeš, sa bez trunke neke kulture, ono, pljuje, baca pljuge, đubre, znaš, ono, trese nos. Znaš, njima bi naplaćivo ulaz, ne samo u Beograd, naravno, svuda, u svakom gradu, razumeš, stoji njegova slika, ti si degenerik i ti plaćaš ulaz da možeš lepo se ponašaš u svom gradu. Ali kažu i da je Novi Sad pun strangera. Svuda, ba kako ne, svuda, znaš. Ali opet ti kažem, kulturu nosiš svoje kuće. Pazi, ovde nije, ovde niko ne dolazi. Da, kako niko, evo ja. Iz Zaječara se samo odlazi. Ne, daće Bog, prelepa zemlja, prelepa priroda, to je ljudi neverovatno. Ja sam išao sad i do Kladova i ceo taj put i sve to je Bor, Zaječar, Negotin, znaš, Kladovo, cela ta znači to su ljudi, to je neverovatna priroda da ti baciš jedan kamen i ima da iznikne nešto, neki plod iz kamena. Ali ti shvataš paradoks da mi ovde u istočnoj Srbiji imamo Đerdap, da. Imamo rudnik bakra i zlata, tako je. A najsiromašniji deo smo Srbije. Kao Afrikanci smo ovde, u Srbiji. Koliko to, druže, boli. Da, Afrika ima taj problem. Mi smo jako siromašni, CNN predstavlja to kao da su mi jako siromašni, ali mi smo perverzno bogati. Samo što, znaš, kad uđeš u Bor, piše ispod na kineskom Bor, jel, to je jedan divan kineski grad, nažalost, da me ne zamere ljudi, složit će se sa mnom, gde ljudi imaju, gde ti plaćaš tamo Kinezu, čoveče, ma eksteritorijalnost. To je, brate, razumeš, preko ruke, brate, odrađeno i to je to. Daj Bože, brate, naš, da vratimo sve što nam pripada. Pratim na... Mi, bre, nismo ni koristili to, te resurse, ne znam zašto se to ne koristi, čoveče, zašto mi uvozimo jabuke, bre, negdje ili meso iz Argentine koje mi isteko rok, ono, fazu. Pa vodu smo svu prodali, čoveče. Idemo Balkan Info, ti ja sad. Bio mi je gost voditi Balkan Info. Jeste, gledao sam, on je sjajan lik, brate, super su to ljudi. Pazi, ja gledam putopise nekog... iz Banja Luke, Robert se zove, i gledam njegove putopise, on putuje svud. I onda sam baš zapazio i onda sam uhvatio sebe da jeste to činjenično stanje. Kada on kaže, kad su ga pitali kao gde bi, pošto je obišao, ne znam, 178 zemalja, i pitali su ga kao gde bi on živao, i on kaže, ovde. Kaže, eventualno bi, kaže, možda se spustio južnije malo Grčka ili Italija zbog mora, kaže. Zbog mora. Ali kaže, mi nismo svesni koliko mi podrazumevamo neke stvari koje imamo, a koje drugi delovi sveta nemaju. Vidi, ja volim stvarno da kažem, mi smo jako specifični ljudi. Mi nismo dobri za sebe. Ali mi imamo dušu, bre, čoveče Božiji. Mi imamo duša, znaš, kao... smo, bre, druželjubi, veoma otvoren narod, razumeš? I da te doprati, da ti isprati, da ti da, i da ti pruži, i da ti pomogne, i da se odrekne, i da bude žrtva, i da te odbrani, i tako dalje. Znaš, prosto ono kao, gde smo mi zagulili, čoveče, evo, nema pojma da te sad pitam kod tebe u podcastu, ti mene da pitaš isto, veze nemam, čoveče, kako smo se zjebali. Kad smo već kod toga, kad smo već kod toga, ono što mi je mnogo drago, da ta stand-up scena, pričam čitavog Balkana, a povezuje ljude. Da. Znači tu nema podela, tu smo u suštini svi naši, otprilike kao i na online gamingu ili tako. Kad se skupimo, nema Hrvat, Bosan, naš. To je naš. Online gaming. Da. Što, igraš nešto? Igram, brate. Šta igraš? LOL, League of Legends. LOL, ja igram Counter. Aj, može, ne igra Counter. Igra i LOL je. Čoveče, Boži. Ekstra, brate, šta? Koji si ti godiš ti, izvini? 83. Tu smo ti ja generacija. To negdje. Ima ženu, decu, sve. Imam i on 3 dece ženu. 3 dece? Da. Ja imam 3.
I isto mi je žena matematička. Jel? Da. O, moja Bora mi barata. Ona je ekonomista kući, ne sad što je moja, ali joj pozdravljam ovom prilikom. Stavio se me na ruku, brate, vidiš, tu sam je nakačio, tako da uvek ide sa mnom, brate. Gde je tvoja žena? Ne mogu ti pokažem. Polako. Ali ona je ekonomista, vodi sve. Meni je najvažnije blagostanje, što se kaže, i sreća. Nikom ništa nisi dužan. Sve je namireno po kući, sve je sjajno, sve je super. Miriše, brate, neka punjena paprika tamo, razumeš, se provlači kroz kuću. Klinac, brate, tu raste, sve super. Živiš tako jedan skroman, ništa letenje život, nego baš onako skromno, jeli? Svaki dan se zahvaljujem Bogu i sad ću da se zahvalim, razumeš, na svemu što mi je pružio i na svakoj sitnici koju imam sam debelo zahvalan. To jako znaju moji prijatelji i ja sam tako jedan zahvalan čovjek na svemu da nekad prosto ni ne verujem, brate, šta mi se dešava. Znači. A vernik si? Kako? Vernik si? Jesam, ali verujem u neku svoju, imam verziju svega, znaš. Jedi. Da. Pa da, ima, vidi. Ja sad spremam novu predstavu koja će se zvati Nije mi jasno. Eto, apropo tvog pitanja, jer ništa mi, druže, nije jasno. Znači, odakle mi ovde, kako mi funkcionišemo, kako oko gleda kamera, ko je to napravio, kako čujem zvuk koji se odbija, ko je mislio na takve stvari, znači, ko je nož, ta dlačica, da mi ne ulazi prašina, kako mi raste brada, nokti, šta radim, znači, to je samo jedna. Znaš kako čujem, šta se dešava, zub, senzori na jeziku za osjećaj, za hranu, jedlog, znaš, drelo, tu, znaš, kao, brate, dokle, ko idem na 2 noge, imam 5 prstiju, znaš, da imam 4 paobi, znaš, ko je sve to složio, znaš, to me najviše onako fascinira, neverovatno mi je sve to i ja se, bukvalno svaki put se zapitam kako mi čoveče, kao, odakle to? Ali ti ne deluje kao da mi ne pripadamo ovoj planeti? Ljudi mislim. Pa mi smo đubrad, buraz prema ovoj planeti, razumeš, mi haos pravimo i na kraju ćemo sami sebe da uništimo. Sve ide ka tome i sve ide kako je zapisano, zavisi u šta veruješ. Sve ide kako bukvalno ti je nacrtana slika svega, evo ga istok, ludilo, haos, krst opet na mesec na krst, ovi odavde, zvezda odande, vum, kao, naš, vere, bla, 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 Vavilon, Aleksandrije, bla, bla, znaš, kao, buraz. Sve, brate, ide kako je napisano. Daj Bože da to nas zaobiđe. Eto, samo to. Znači, da neki vetar ne nanese to na nas, da budemo potpuno neutralni i da svi ti ljudi, brate, dolaze u ovu našu prelepu zemlju i da od nas kupuju jabuke i krompir, brate. A mi da živnemo za promenu. Sad, jednu temu isto koja nije onako mnogo lepa u stand-upu, sloboda govora. Dobro. I ajde da kažemo politička korektnost. Pa to je lepo. I politička korektnost. Da. Kako se one prožimaju. Odnosno, koliko je teško danas, pazi, ti u javnom nastupu moraš da razmišljaš o tome kako se izražavaš ili ne razmišljaš o tome kako se izražavaš. Pitam te zato što... Pa dobro, postoji neka mera, neka granica. Ne mogu sad, ja skidam gaće kao idem tu, trčim po bini. Mora postoji neka granica. Ne, nego imali smo slučaj, recimo, ne znam koliko si upućen, ali imali smo slučaj sa vozačem Formule 2, ja mislim da je bio Juri Vips, koji je isključen iz Formule 2, isključen iz Red Bulla, zato što je u nekom live streamingu dok je igrao igricu sa nekim klubskim drugom koji je crne puti, rekao mu N-word i oni su ga diskvalifikovali. Čovjek je, nema prilaza Formuli 2, da. Red Bull, da. Ali imaš brdo takvih slučajeva, imaš svuda takvih slučajeva, Ne znam kako si mi pitanje postavio. Pa postavio sam ti pitanje koliko je teško u današnje vreme, odnosno, ajde ovako da kažem, koliko smo u potrazi za tom slobodom govora i političkom korektnošću došli u suštini do jedne cenzure toga šta smeš da kažeš, znaš. Jer ti sad ako kažeš sloboda govora, a s druge strane kažeš politička korektnost, evo recimo u vicu, kad pričaš vici i sad kažeš ide mali Rom. Mislim, nije mi to. Nije, da. Čak ni pripadnici te sebe ne nazivaju Romi. Ja ne volim uopšte reći pripadnik bilo kakve nacionalne manjine ili razumeš Rom. Znaš, ti si čovek ciganin. I ciganin se rodi sa dušom, rodi se on već i peva i već je takav i kakav je, znaš.
Moj čale Haro, brate mili, on je imao, ženio se 6 puta, imam 9 braća i sestara, od njih su, brate, razumeš, pripadnici romske nacionalne manjine, razumeš, da ne kažem, njegova žena je bila ciganka, prelepa, vatrena jedna žena i tako dalje. Imam ja onaj svađa između pripadnika romske nacionalne manjine. Znaš, zašto je ciganin pogrdno? To su mi napravili da bude pogrdno. Kao što je duga, brate, razumeš, sinonim da LGBT populaciju, jel? Ne, duga je. Ja volim dugu da vidim, brate. Znaš, ali ako stavim dugi šal, svi će da mi okarakterišu kao da sam na neki Neša, ne znam nija šta. Jel? Ne, pa ali to mi nije jasno, znaš, ili kao kad recimo kaže kosovski Albanac, a oni sebe zovu Šiptari. Ma, borac, vidi, ako hoćemo politički korektno, izbacimo sve pesme koje se pomenju, brate, naš, ovamo cigani, ubacimo ovamo pripadnici romske nacionalne manjine. Znaš, o ciganko moja, o pripadnice romske nacionalne manjine ili pripadnik sa romske nacionalne manjine. Ciganka mi gleda Lulan. Pa da, pripadnik sa romske nacionalne manjine, daj, meni se povraća, brate, od toga. Pozdrav za sve ljude, gde god da ste. Apsolutno, znaš. Naleteo sam na taj skeč koji sam jako davno napravio. To je jedna životna situacija koju sam ja video i umeo da prepričam bez da sam nekog želeo da uvredim i tako dalje. Ali imaš dole ispod komentara, razumeš, ali verujem da, jako ih je malo, ali zaista ne treba uopšte. Znači, ja da sam ciganin bio u fizonu, ja sam ciganin, aj fuck off, brate, druže, znaš. Ili da sam crnac, znaš, kao, zašto mrzimo crnce, zašto neko ima drugačiju kožu, ili ne znam, na žuti, crni, crveni. Ne, to hoću ti kažem, čak u ovom slučaju u kojem sam ti rekao, taj njegov klubski drug je rekao, to je bilo zezanje kao, ma kakvi, odlom vrag šalub, da. I on iz Formule 2 otišao, brate, da taksira, brate, u Stojadinu. Inače, Stojadin je vrh auto. U nekom drugom je sad, ja ne znam, u nekom prvenstvu, ali bio je prospekt za F1, znači... Skršio sebi karijeru. Da, reci im, molim ti, ja zaista ne razumem, znaš, vera, veruješ u bilo šta, znači to sve, u bilo šta veruješ, ono što veruješ, ja verujem ono što verujem, svako veruje ono što veruje. Ali, druže, svi mi se rađamo goli i odlazimo, razumeš, umiremo i odlazimo u zemlju ili na kremaciju i kao goli bez ičega, to šta si stvorio ne postoji. Ne postoji tvoja ljuštura više, razumeš, tvoj skafander, ti imaš svoj, ja imam svoj, ti si takav, brate, u svom skafanderu, ja sam ovakav u svom, Đorđe, brate, u svom, si u nekom svom. Znaš, čemu, brate, šta, brate? Ne znam, ja mislim... Sve se svodi da budeš dobar čovek. I ništa apsolutno drugo, da budeš dobar čovek, brate mili. Apsolutno ništa drugo. Da si zdrav, da si dobar čovjek, da pomogneš, a da ne odmogneš nekome i to sve. Da si pri ruci, da si dobar, ali ne preterano naivan i tako dalje. Da si čovjek. To, da li si ti crven, naranđa, zelen, brate, i ostalo. Koga bolio, mi svi umiremo, čoveče, bre, svi smo u raki, bre. Za 40 godina me nema, bre. Ni mene, ni tebe, čoveče. To je ono što kažu, postoji rođenje i umiranje. Od trenutka kad se rodiš, sve ostalo je umiranje. Aj, čovječe, pa umro si bukvalno od kad si dah prvi uzeo, tako i dah izdahneš na kraju. Prosto kao, sad ti ja ratujemo kao, znaš. Da li se kaže lipo, ili se kaže lijepo, ili se kaže lepo. Znaš, kao, hajde ratujemo zbog toga što nisu, brate, slova kao na mestu, ili moje pravilnije od tvog. Ili zbog toga kom se Bogu klanju. Buraz moj, ja zaista imam ceo vrh, respekt prema svakome. Jer, znaš, prosto to je tako. Sad ću ja tebe da bijem što ti krstiš levom rukom, desnom rukom. Šta je pravilnije? Pitaj tog čoveka. Ali kako mi... Ne znaš, ali mene samo zanima... Vjerovatno neko zna kroz istoriju. Vjerovatno će sad neko da komentariše, razumeš? Vidi, brate, da ti kažem, ja, znaš, ti, brate, desnom rukom zbog toga i toga, tad i tad, taj, razumeš? Pa će onda opet razumeš? Ne, ti gre. Na čemu to, bre, druže? Umiremo svi se, budi srećan. Izrodi decu, vaspita ih lepo da budu dobri ljudi, razumeš, bataljuj, bre, priče, brate, United Call of Benetton, brate. Slažem se, mogu da se složim sa svime što si rekao i da potpišem ono sve što si rekao. I pečat, brate. I pečat. Gde ti pečat? Pa gde je pečat? Kako je on to čovjek odradio, junački, ej. Pečat, druže. Pa vidi, zbog tog nama fali pečat, brate. Kontaš, nama fali taj pečat, brate. Ovde u našoj zemlji, brate, prelepo se sve, brate, radi bez pečata. Sve. Pečat fali. Pljas. Sve se radi na... Taj pečat, buraz,
Da li ćemo ga dočekati? Ja verujem da hoćemo. Pa ja se iskreno nadam. Vreme. Da. Vreme. Da li može od stand-upa da se živi u Srbiji? Pa znaš kako, ja sam skroman čovek, skromno živim. Ja ne mogu reći da sam ja sad, ne znam, mogu sebi da i svojoj porodici priuštim da odu na letovanje, jel, da im ništa ne fali u kući i to je to, znaš, nije to nikako, čak i vaspitavaću ih da je tako bude, da cene sitnicu, da jel, čuvaju svoje stvari i tako dalje, znaš, da ljude ne gledaju po nacionalnosti, nego po dobroti i ljubaznosti i tako dalje. Ja lično mogu da živim od svog posla i da će Bog da od ovog posla živim što duže moguće, znaš. Eto. Slušaj, drago mi je da si našao vreme. Jer i dalje misliš, Buraz, da sam džiber, brate? Ne. Odavno ja ne mislim da si džiber. Vidiš kako sam se, brate, lepo izražavao, brate. Ja malo zbunim ljude, jer ljudi stvarno misle se ja neki, brate, znaš, kao tuturutu liki, to sve. Ne, pazi, jako mi je bilo, evo kad smo već kod toga, jako mi je bilo simpatično kad si gostovao, ja mislim kod Ivana Ivanovića, kad si gostovao i kad si mu jedno 10 puta rekao, što si me tek sad pozvao? Tako je, da. A zvao je ostale, zna čime se bavi to, ali dobro, Ivan i ja smo, ja njega, on je super, brate, čovek i obožavan lik u mojoj porodici, tako da ako imao nešto tada u tom nekom periodu, žao mi bilo što se možda zavozao, pa nije imao prilike na neki način da upozna neku koja je iz istog legla kao što je on, znaš, prosto možda su se tu našle neke dve iste glave koji su se sve vreme nešto sudarale, pa su na kraju našli zajednički jezik. Tako da ako gleda ovaj podcast, pozdrav za Ivana, brate, i to je to. Hvala ti što si izdvojio vreme. Moramo da prekidamo da bi stigao na nastup. Jeste. Imaš 2 u Zaječaru, tako da će ti biti onako žurka popodnevna i večernja. Hvala što ste me pozvali. Kad god budem ovde, kontam, da ćemo se i dalje pričati o čemu god hoćeš, da. Hvala još jednom, a mi se, dragi slušalci i gledalci, vidimo u sledećoj epizodi. Arrivederci, Roma.